Halo, dobar dan. Da? Da li je to Milena? Jeste, srećan. Dobar dan. Mladen ovde, Mladen iz Beograda. Mladene, ništa mi to ne znači. Koliko si star? 28 godina. Što ćeš da budeš student, gdje ćeš kod mene, majke, ti će da te ubacim kao studenta. Ja mogu da te ubacim u dve grupe. Mogu da te ubacim kod mene, ali stariji ljudi, ali ti 20 nešto, to si mnogo mlad. Mogu da te ubacim, da pitam da li smem, ali ne znam. Ne vidim tako kod mladi, nisu kod mene. Mogu da te ubacim kao student i ista cifra. Samo malo pitam curu. Ja samo pitam da znam, hoće jedan curu da se priključi, samo pitam da li ubacim kao čovek. Od nas je 80 evra ili ste vi nekako Dobro, ovi studenti, to su, samo slušaj, ovo su studenti, da si na vezi? Jesam, tu sam, čekam. Slušaj, ovo su studenti, kako da ti kažem, plaćeni, koji sedu, ležu ko mečke, imaju šator, međutim neće da mi kažu cenu. Ja moram da pozovem drugu grupu, da vidim da to uključim. Mislim da je 8.000, to je isto. Ali oni lažu, mene sad si čuš kako sam pričala, 50 evra lažu. I sad nekada se nemo da lažete, to nakon uzo. Oni se smeju. Svi ovde furaju neku priču i ako misliš da te ubacim, kao starijeg čoveka da vidim ili kao studenta. Sad da vidim, samo sad čekaj, pozovi me za 10 minuta da idem da vidim da mogu ja kao bolje kod mene, ne znam tamo, imam još jednog ovde. A recite mi samo kad bih ja trebao tamo da budem i koliko? Večeras, ako hoćeš, smena ti od 19 do 7 i od 7 do 19. Aha. Ako si odgovoran, slušaj. Šta znači odgovoran, izvinite? Ali dođeš i doćeš, a to je spisak da me zbunjuješ. Ja imam zaradu od tebi, niti samo tebi primim uslugu. Nemoj mi komplikaš da mi život zagončaš. Pa dobro, sve je stvar dogovora. Ni znam, pa šta stvar dogovora? Ja te stavljam na spisak, ja nemam ništa s tobom, ja ti samo pomožem, čoveče, da te usmeri. Ali ako kažeš da dolaziš, niko ti dao telefon, ništa ne znam, ja jesam Milena i to je to. A da odlučite možda u koju grupu da me stavite da se nađemo pre toga? Hoću, sad idem u moju grupu da vidim, koliko si rekao da imaš godina? 28. Kakav si ćelav, lep. Pa kažu da sam lep. I sad čekaj da vidimo u drugu vezu. Ostavi na vezu. Važi. Deki. Nećo. Deki, niti, samo sad čekaj, to su si dezinformacije. Slušaj, ti si radio juče i noć, je to? A danas nisi. A danas si na spisku. Doveo me direktor Nikola, da ste neki upisani, ovo, i zato sam te potrebio da zovem da vidim gde si. Mladene Moriću, izgledam da nećeš moći kod mene, samo kao student, stani, ali taj me i ti, izvoli. Vi. Jel meni pričate ili? Ne, sad čekaj ovima drugima. Aha. Ti kako se zoveš? Nisi moj. Ne, nisi moj. To me ne interesuje. Zazvulica ste moji. Ajde, imate te majice, izvolite beli šator, idite, uzmite da jedete. Imate, pokušajte, što odmrdeš glavom, idi odmah. Idi pokušaj, ja sam sad išla. Pokušaj. Ima pasulj, imate, ali pokušaj. Veteran ste, imate majice, daj. Gospodine, samo ko ima veteran majice? Ne znam, srećo. Pa ne znam, ja sam doma sandvič, jer vidiš, evo ga, jedi taj sandvič. Dečko, sad čekaj. Recite. Dečko, prekidam vezu ti i zovem drugog organizatora, da te ubacim. Ovo sve što ti govori, jesi jeo? Sad sam doma sandvič. A ti sandvič? Izgleda. Zorane, daj mi jedan sandvič. Išao sam vama. Sad čekam, sandvič mi daj, jedan za Marka, za ovog dečka mi daj. I išao sam kod veterana, nemaš majicu, di ti majica, jebala zemlja. Oblaki, izgledaš bakinu, to sam uzela ko nema majicu. Dečko. Recite. Čekaj se. Prekini, sad ću da idem na drugog, da se ubacim kao student, ne mogu ovako. Sad čekaj, ne mogu ovog dečka, koliko imaš te godina? 10. Nije skurac imaš, kažem koliko imaš. 42, a ti koliko imaš? A ti dečko koliko imaš? Koliko imaš godina? Ma koga pitate? Ja 28. Ne možeš ti, čekaj, ne mogu. Prekini vezu, idem na drugog organizatora da im da tu ocim kao student. Pa jel ćete vi mene zvati ili ja vas? Ti mene opet, sad čekaj. Za koliko?
Bozovi, jebote, i za 5 i za 10 javljac. Aj, čao. Važi, pozdrav. Aj, čao. Sani. Slušaj, mladene, samo mi kaži da ja znam šta ćeš. Hoćeš noćas da kreneš, hoćeš sutra od ujutru. Pa noćas, mislim, ne znam, kad vama treba. Meni, nije to ta grupa. Nije to moja grupa, ja te ubacim preko druge agencije gde se ubacilo neke studenta, razumeš? Pa, pošto ne može ovde kao mlado, ne znamo, sve su matori jebote, da te ne, za džabe zavučemo, a da te ne prihvata, razumeš? Ja da te ubacim kao studenta, razumeš? Pa hoćete da se prvo nađemo, da vidite gde odgovaram po izgledu. Aj dođi pre skupštinu. Okej. Evo mi ga glavni, sklanje se, isključuj, brže. Isključuj se. Isključi. Ko, šta? Se čujemo, Milena? Jesi se isključio? Ko? Ti, beži, skloni se s veze. Što? Pa glavni mi se javlja da uzme vezu. Aha, dobro, važi. Molim. Halo, Milena, pa ostali smo nedorečeni, šta ćemo? Ko se vi sada? Pa Mladen, malo pre smo pričali. Pa Mladene, kako nedorečeno si rekao da dođeš ovde, majke ti kod skupština, da te vidim na kapi kako izgledaš. Pa u koliko sati? Sada, dođi sada. Samo da vidim kako izgledaš. Da vidim da može, ja vidim još jednoga, moraš da nekako nakarikaš da si 50 godina. Moraš da se nekako... Pa ne mogu da prođem kao 50-godišnjak. Pa jebote, evo ga još jedan tvoj, ja mu kažem, obuče neke pantalone, neću da probam. Neće ovaj da te uzme kao studenta. Ja sam pokušala, plaši se, svi se plaše, to su velike organizacije, velike pare. Plaši se, da li će ti suprotna strana ili ne. Svi koji su se prijavljuju se preko nekih veza. Ja sam mu osigurala, a on kaže Milena, jer jedna je prijavljena statiskinja, bila je obelodanjena iz zadruge i bila na televiziji. Kaže, nemoj nešto što nije pouzdano. Ja iz tog razloga ne mogu da to ubacim jer neće da prihvatim. Dobro. Ja hoću ja da te prihvatim, ali zato ti kažem, ajde dođi da vidim, ja ne smijem da vidim kako, da možeš neko da obučeš neke široke pantalone, ako si neki krupan, razumeš, onda možeš. Pa hajte vi da se mi nađemo pa ćete vi da procenite. Dođi kod mene u parku. Aha, u parku je. Dođi sada, čini me, kaže, ja sam došao, vidjet ćeš me, plava, imam jednu pasiku crnu, olovku, stojim tu nekih 100 metara od ulaza. Koja boja kose, plava? Plava, brate. Aha, dobro, važi. Ajde.